Pozdrav sinoci, dobrodošli u moj novi gameplay. Danas igramo ljudi FIFA 15, znači ne čujem sebe, pošto su mi ove slušalice, kako da vam kažem, ono, mnogo, znači prvi put sam snimao sa ovim slušalicama, znači ne čujem sebe dok pričam, pošto su, kao što vidite, znači prekriju, brate, uši samo tako, nego ajmo mi da krenemo. Znači ljudi, divizija 6 sam, znači igrao sam nekoliko mečeva, idemo play match, znači ovo je moja ekipa, Tevez, Dubija i tako to. Znači, kupio sam Cuadrada, kao što vidite, znači Cuadrada imamo, to je veoma ekstra, nego ja moram samo malo ovako da pomerim ovu slušalicu, pošto ne čujem sebe dok pričam, možda se dere. Gdje imam kako ima, Chemistry 100, rating 85, Košta, brate, Silva, Busquets, dobru ekipu ima, znači jake igrače ima. Nadamo se da ćemo pobediti ovu tekmu. Samo da ne secka. Samo da ne secka. Ali secka, da. Secka, event, internet. Mislim, nije do mene. Ajmo sad. Znači, ljudi, ovo seckanje nije do mene, već do njega. Pošto meni internet suviše dobro radi. A što ne volim ovo kad... Uključi se, bre. Kako mi ljudi ovo sad nervira. E, ovako sam ja jedan put izašao, to je tri puta sam ovako izašao, pošto ne volim ovako kad mi secka, ne sam njegova lopta. Znači, ne volim ovako kad mi secka ova igrica, to je ovaj internet ovako, i onda bude mi izgubljena utakmica. Ajde, priključi se. Ljudi, znači, offside. Offside, tako je. Ljudi, znači, do sad, sam odigrao dosta utakmica i sve utakmice sam dobio. Znači sve moguće utakmice sam dobio. A sad vidjet ćemo da ćemo dobiti i ovu kad bude snimao. Samo me nervira ovo seckanje. Užas. Ajmo Žervinjo. Žervinjo do Evre. Kakva lopta za Evru? Kakva lopta za Evru? Evra će da upuci sada šut, ovamo je Dumbija. Tevez! Tevez! Joj, Tevez kako promaši loptu. Bravo, Hummels. Kako lopta za Teveza, ali prejaka. Prejaka je ova lopta bila za Teveza. Ajmo sad, joj, kako je lopta. Da li će to biti go? Joj, kakva odbrana. Ajmo Cuadrado, centrira Cuadrado. Skače Dumbija. Ajmo Dumbija. Dumbija. Dumbija, ajmo Dumbija, gol, gol ljudi, 1-0, Dumbija, Dumbija ubija bre, bravo Dumbija, ipak je zaboravio loptu, ali ko zove nekako se snašao i dao je gol. Inače čekaj ljudi, ja da stavim, a neću ovako, znači ipak ću stavim slušalice, pošto ne čujem ništa, a slušalice mi sad nisu mi potrebne dok igram FIFA, ide Tevez, Dumbija. Ide Dumbija, ide Dumbija. Dobacuje gore do tebe. Jaaaj, kako je presekao loptu. Dobro je, brate, ja rekao, ovo je moj sad. Ipa, on će sad dobiti žuti karton. Znači, ljudi, vodimo 1-0. Ovo je neki španac. Sve špansko i dres. Dumbija! Dumbija! Dumbija, 2-0, da li je Dumbija ovo bio? Ja mislim da Dumbija. Jeste. Dumbija ubija ljudi. 2-0. Znači 2-0 vodimo. Idemo bre. Idemo. 2-0. 32. minuti ljudi. 2-0 vodimo. Dobro je. Znači. Ako sad vajda pobedim idem u petu ligu. Bar ja tako mislim. Ne znam. Samo nervira me ovo seckanje. Lošeg internet. On ga ukenja. Kako ga ljudi ovo ukenjalo? Ja ne mogu da verem. Pogledajte ovo, kako mi ga zabio odavde. Svaka ti čast, prijatelju. Skidam ti kapu. Jaj, kakva lopta za Teveza. Ide Tevez! Jaj! Jaj, Tevez, ne da ti se da daš gol.
Evo jedan centar šut. Idemo, TV skači. A nema što TV skači. Oooo, maturi, kakav je ovo prijem bio. Ne, sada mi prođe tako. Drži ga. Drži ga, brate, 2-2. Aaaa, evo ti ljudi, 2-2 je. I gledaj mi dao ga u 45. minutu, što najviše to mrzim. Ajde, ispucaj sad tu loptu i sve rekraj. Jo, kako šansa? Kako šansa? Dumbija. Mogao je ovo da bude i 3-2 za nas. Kraj. Kraj prvog poluvremena, ljudi. 2-2 je. Nervira me samo ovo seckanje, kao što sam rekao. Mrtvo seckanje. Ajmo sad, ajmo, brate, moramo dobijemo. Znači 2-0 smo vodili i neću da izgubimo ovu tekmu. Šta je sad, nisam ga ni pipnuo. Ja, evo. Znači nisam ga ni pipnuo. Ajmo sad. Dumbija. Tevez. A Tevez. Jeo te Tevez, brate, koji ti đavo, ne možeš go. Ajmo Pišček. Kakav udarac Piščeka. Ne znam zašto ovako secka. O, da li je to isto stvarno zbog interneta ili... Ajmo, tako je bre! Tako je! Carlos Tevez! Carlos Tevez, 3-2 ljudi vodimo. 52. minut. Hvala Bogu Tevez da si ne dao više. Znači, ljudi... ne znam što da kažem. Koliko je šans imao Carlos Tevez i na kraju pogledajte ovo. Znači, i opet mu tu odbrani i opet je ona letao i dao ga. Znači, samo ne, opet da mu damo da šutne. E, pa ne možeš uvek, brat. Ne, što se vratio? Nisam znao da će prođe lopta. Čekaj, kako mu nije ofsaj? 3-3-3. Ne mogu da verujem, brate, ljudi. 3-3. Gledajte ovo, kako ovo i ko je ostao sad ovo, Kilini? Dobro, brate, ko da je neki gol, sad ti prikazuješ tu. Ajde. Dumbija. Cuadrado. Cuadrado, ja sam pogrešao, sam se vratio nazad, brate, nisam znao će opet da prođe. Skreni, Cuadrado! Oooo, ne njemu. Bravo, izblokirao sam, brate, mili. U posljednju, da nisi blokirao, 100% bi ušao lopta. Ajmo sad. Dumbija. Jeeeeee. A hoću ja, brate, tako iz... Brate, mrtvog ugla, malo te ne, brate. Ajmo sad. Tako je! 4-3! 4-3! Daj mi znaj Gundogan. Tako je, bre. 4-3, ljudi. Ajmo sad. Moram se čuvamo sad, moram ću poslije da napravim neku izmenu. Ne, hoćeš. Ne pre, kome dole? Ne. A sam se izvukao sad ljudi. Ovo je bilo gusto. Bravo, kakav lopta za Dumbiju. Ide Dumbija. Ide Dumbija, fuck, penal! Penal ljudi. 82. minut imamo prednost da... Za 5-3. Znači, napravimo dve razlike i da završimo ovu tekmu. Kao što vidite, znači, prošao sam sa Dumbijom. Ali ja penale ljudi ne znam da šutiram. Šutno ću po sredini, baš da bude nek bude. Znači, Vidal će izvesti penal. Pa ćemo da vidimo. Ajmo sad. Tako je, 5-3, po sredini, 5-3 ljudi, znači ako sad ovo prokockamo, onda, ne znam, stvarno, brate, onda ne treba više igrati FIFA, znači 5-3 vodimo, to je dobar rezultat, znači, dobili smo penal u 83. minutu ili 82. tako nešto, znači idemo sad, ljudi, da se skoncentrišemo i
Ajmo, neće, nemamo to. Ajmo sad. Ne smemo rano da primimo go, sad. Gledaj, gledaj. Što radi, broj? A, čekaj. A, izmenu oću. Znači, Gundogan napolje, pošto je se umorio, ubacit ćemo Pogbu. I Barba, mesto Teveza, izbacit ćemo... ubacit ćemo Aubameyanga, mesto Cuadrado. Malo čisto da ih odmorimo. Ajmo sad. Kako lop za Teveza? Gdje je Teveza? Djaaaj, tu bija šta, ili Vidal? Gdje Teveza šta promašio? Vidal je ono prvi bio. Ali Teve šta je sad promašio? Moglo je da bude 6-3 ljudi. Ali ja ne mogu da verujem. Znači ne mogu da verujem, ste vidjeli ljudi šta je promašio Carlos Tevez. Tako je, bravo Leno, polako sam Leno. Polako, imamo vremena. Jaj, fiksi mi sad zvoni. A nek zvoni, šta ću mi ja? Ja igram ovdje, sad ne mogu stisnem pauzu. Ljudi, znači dobili smo utakmicu 5-3, znači ne mogu da verujem. 5-3 dobila je utakmica, znači Dumbija, Tevez i Hummels. Nije Gundogan, Hummels nam dao gol. Ekstra, znači ljudi. Najbolja ocena Dumbija, naravno. Dobili smo u 5206 coinsa, znači ušli smo u ligu. U li... Evo, 18 poena od mogući 19. Znači imao sam 6 pobjede i 4 izgubljene, s tim što sam 2 ili 3 sam ljudi isključio, pošto je seckalo, kao sad ovo što je seckala, ali ovog puta nisam teo da, ko zove, da prekidam. Izvinite zbog seckanja, znači nije to bilo do mene, već tako je internet, nije moj isto, tako da, to je bilo to ljudi što se tiče ovog gameplaya, ako vam sviđa ostavite like, share, subscribe i mi se vidimo u sljedećem gameplayu, pozdrav!